Danas je, koliko sam na vestima čula, i Svetski dan zdravlja. Ništa zdravije nego družiti se sa prijateljima. I danas ono što mi je posebno drago, blagovesti. Dakle, to je jedan divan, divan praznik kada je Devi Mariji rečeno raduj se, rodit ćeš spasitelja. Ja se jako radujem što sam večeras u Pirotu. Dobro vam veče i dobro mi došli. Kad sam pre nekoliko dana na svojoj Facebook stranici, koja je za nekoliko meseci sada već okupila 60.000 ljudi, što je zaista impozantan broj, objavila kako dolazim u Pirot i kako ću ovdje imati svoju promociju, promociju svojih dela posle Beograda, Subotice, Šapca, Sremske Mitrovice, bilo je mnogo komentara mojih prijatelja, prijateljica, koji su rekli divno, Branko, ideš kući. Eto, tako mene ljudi vide i doživljavaju me tako kao da sam ja iz Pirota. Ne bez razloga, ja sam do sada objavila 7 svojih knjiga i mislim da nema knjige u kojoj ne postoji priča o tome šta se meni događalo u Pirotu. Prosto ne može čovjek da se od toga oslobodi, niti treba. Zaista, ja se sećam kad sam pre nekoliko godina dobila nagradu grada za dobro svoj grad. Ja sam rođena u Prištini, tamo odrasla i tamo živjela do svoje 28. godine, ali nekako Pirot, ne mogu čak ni da kažem zašto je to tako, ali znate sami najbolje ono kad ne možemo da objasnimo, to su bile, kako ja kažem, nesrećne okolnosti, ali u svakoj nesreći, znate sami kako se kaže, postoje srećne okolnosti. Srećna okolnost je bila da eto, smo se našli ovdje i da smo tu dobili neka prijateljstva, neke ljude za ceo život. Tu je Bora, tu je moja pokojna Milica Petković, tu je naša učiteljica Ljiljana Madić. I jednostavno, ja sam sada, posle dakle, ove vremenske distance, potpuno svesno mogu da kažem hvala Bogu što nas je tu ta neka nesrećna okolnost, taj rat i to što smo morali da bežimo od svoje kuće, što nas je doveo u Pirot. Da mogu da biram, ja bih opet došla u Pirot, toliko volim ovaj grad. I sećam se, te prve godine nije nama bilo ni malo lako, ja ću sasvim iskreno vama da kažem da sam ja plakala prvi godinu, nedelju, dve mjesec, pa i godinu dana. A onda da shvati da je tu, da se neće promeniti, jer mi smo lagali sami sebe da ćemo se vratiti kad se dole sredi. Dole se nikad nije sredilo toliko da smo mogli da se vratimo. A onda čovjek kaže, sazri nekako, pa dobro, ja sam tu i da vidim šta ja sad mogu da dam tom gradu, tom mestu, tim ljudima. I ja zaista onako mogu da kažem da se raduje što sam ovdje zbog svih ljudi koje sam upoznala. Posebno želim da istaknem jednu ženu, ona je učiteljica u osnovnoj školi, sada je u penziji, 8. septembar, i sećam se te godine kad smo došli, ja Jovan, pripremali smo se budući da je naše starije dete Jovan nadprosečan takav rođen, ali čitao se 2,5 godine ćirilicu, latinicu, znao sve glavne gradove svih država sveta, još tada je pevušio himne svih zemalja sveta, prosto jedno tako dete, ono koje se rađa jedno milion ili koliko, i mi smo njega uveliko spremali da bude đak one čuvene škole Aca Marović u Prištini, koja je imala tamo i posebno odeljenje za nadarenu decu, ali sve to je dakle bilo, trebalo da se desi u septembru 99. A znate šta nam se dogodilo u martu, kada je krenuo 24. marta, i odjednom vam se svi snovi sruše, svi planovi se izjalovi, vi se nađete negdje drugdje i šta sad? I kažem, dođe trenutak kada se pomirite sa tim i kažete Bože, pa u redu je, hvala ti, daj da vidi do čega je ovo dobro i šta ja tu mogu da uradim. I